se dogovorimo šta ćemo da pevamo sad kad je gazda kupio novi klub. A čekaj, njihova himna je Oh, when the saints go marching in. A postaće... To je na engleskom. Vučiću pederu. Vučiću pederu. Vučiću pederu. Vučiću pederu. Vučiću pederu. Vučiću pederu. Ajmo, ajmo, brzo, straža, jednog kengura na ražnju. Da ga na ražnju obrnemo. Ne, ne, kengura na ražnju. Dva, dva. Tri kengura srpski. Tri puta Bog pomaže. Straža, straža, ne spavaj. No, ne s kengura. Da jedemo. E, na čumur ili na drva? Na... Nema čumur. Na litijum. Vidio si da je goreo tent. Opet. Kustolac je goreo, da. Znači na drva. Da, ovo što moramo... smo bespravno išekli. Čekaj da vratimo ovo. Čekaj da se režija. Čekaj, samo kaže, da vojvodi ne smeju nikako uši da se vide. Čekaj, samo da ga okrenemo, da imamo... Alo. Šta vola? Ej, čekaj, evo, nisam ja... Alo. Čekaj, zvoni. E, brate Grčiću, Hristos se rodi. E, jel može tri kengura na drva? E, tako. Ko, pa dobro, kubik dva, koliko treba, neka ide. Aj, nek bude hrskav, ono, kao kod tebe u fantaziji kad je bilo ono. Onako, može. A da stigne do Srpske nove godine? A da stigne do Srpske, to pa naravno. Reci, Vojvoda, brate, će da se naljuti. Vojvoda će da se naljuti. Vojvoda Vidojković ima da bude... E, za ono ne brini, završeno ti je to. To, dobro si potpalio, fino sve kako treba. Mazut ide, blato je... pokazano dobro, tako da ništa. Ajde, idemo mi da radimo emisiju, pa se čujemo. Ja počneš to pericu. Ajde, živ bio. Vrijeme je počelo da kuca, štoperica da odbrojava. Sad. Zuj mi nešto o me uvjetu, to je od previše masnoga što sam jeo za ovu ustašku novu godinu. Čekaj, a kaži... A kaži mi, šta? A što ćemo ja do... Što ovijem neprijateljima? S kojim? Koji udaraju s lijeva i s desna. O čemu pričaš? A? Kaki neprijateljima? Čekamo Engleze i Amerikanci da se iskrcaju na Jadranskoj obali kao i prošle godine. Sa ovim... Šta? Tegljačem. Southampton je bogati. Stigo tegljač... Pa, jebote, pa se... Stigo prvo Southampton. Gdje? Stigo tegljač. Harry Truman. Stigo Harry Truman osač. Stigo Southampton. Pa čovječe, konačno, evo, 43. nismo dobri bolji vesti dobili. Nikada. Nikada godina bolje nije krenula. Ali dobro, to nije... Kletve bacao prošle godine zbog ovoga što nosimo srpsku pravoslavnu odeću i ovog puta srpske pravoslavne, zapamtit ćeš me vrlo dobro. Kaži, poslao sam već trojku, pod slovom si z zabeležen. A ovaj južni Tempton, Mare, ovaj južni Tempton... Šta? To... Jebote, koliko sam srećan zbog toga. E, imamo konačno klub za koji navijamo. Hoćemo da najavimo kao počela epizoda. Počela uveliko nova godina. Srećna nova! Nova godina. Ne, Hristos se rodi, to se govori. Vajstinu se rodi. To, vajstinu se rodi. Vajstinu se rodi. Tu se nećemo zajebavati. Vajstinu se rodio pre nekoliko dana, a nekad kažu... Ka nekad kaže Ana Čale. Ovaj, da, 193. smo izdanje ušli. 193. Pa sad ti vidi. Izdanje, još 7 komada. Još 7 komada, pa velika žurka je. Da. Čovječ, u Beogradu na vodi. Gazda kad vidi da smo obukli dresove. Pa, da. Pa ovako još nacionalno obeležili. Ne može niko da nam kaže da smo protiv Srbije. Kako? Pa čovječe, nema razlike... U stvari, imamo to među prilozima, ajde, pa ćemo se tu hvalisati. Ali ne, ali hoćete kajem da meni je toliko srce na mestu. Southampton je od uvek bio klub... Srpski. Jes. Brate, to je bio... Sveci, prvo. Pazi, igrali. Sveci, ko Srbi, što su sveci svi do jednog, tako i Southampton. Šta ćemo tek da napravimo od Southamptona? O, jebote. Pa, da. Pazi, druga stvar, Tadić igrao u Southamptonu. Jes. Igrao... Kako igrao? Dva mandata predsjednička imao. Dušan Tadić. Aha, Dušan. Pomešao sam nešto iz novije srpske kapiten istorije. Kapiten novije srpske reprezentacije igrao. Prirode i društva. Tako da vidi, ja... A. Znači, takav... Ono, ali u osnovom, pogledat ćemo prilog za početak. Kulačinu, reci ti meni za početak, kaže, jesi li kambu spremio? O,
Kamu jesi li spremni? Kao tu je kama tu je spremna. Problema, to je najbitnije. To je to. Vidiš da se oštri situacija kako treba. Nego da, ajde da delimo vest koju je obeležila početak nove godine. Ajde. Vlasnik United Medije, Dragan Šolak, kupio je engleskog premijerligaša Southampton za 100 miliona funti, objavili su britanski mediji. Postavlja se pitanje čijim kapitalom je kupljen taj fudbalski klub i koliko je tu novca građana Srbije. Ovaj čovek je zlikovac. Odakle mu pare? Ono, nemoj da me pitaš za prvi milion. Iz Kragujevca, kad je razvlačio kablove po krovovima. Takvo razmetanje, da ne koristim epitete, ali nema tog bogataša. Jedna reč, degutant. Degutant. Sve što radi je degutant. Šta kaže Ćale? Degutant. Degutala. Degutantno. Degutala. E, ali da ti kažem, vidi... Čekaj, Zekićka se sad razume i u futbalske klubove. Ali pazi, moram stvarno da odam priznanje Čaletu. Čale, svaka čast. Vidi, mogao sam pare da stavim u kladionicu da ne bi umjela da kaže Southampton. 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 Pa dobro rekle na svoj način. Vežbala je, vidi se da je vežbala. Nešto mi se smrklo mi se pred očima. To od Southamptona, od pritiska, od previše sa masnog, ja o Božiću, oj, ne bila gibaja masna, gibanica masna. Mast. Ali sada sede i bilježe. Ove izdaje komunjare iz Informera samo sede i bilježe šta radi, patriote. Ali hoću da kažem sljedeću stvar, da počnemo polako da slavimo. Svi, ne samo da slavimo, navijamo. Nego pošto ćemo i da navijamo i da slavimo, da malo i učimo o Southamptonu i upravo je pesma koju su čuli naši gledoci. Oh, and the Saints go marching in. To je himna, zvanična navijačka himna najvećeg srpskog kluba Southamptona. Ja sam isto radio na tome, priznajem. Smislio sam srpsku verziju na, kako se zove, na pjesmu, na ove, kako zove, na melodije ovoga grupe Policija. Dobro. I svaki uzdah tvoj koji udahneš dok te ne zakoljem ide ovako. Southamptone, Southamptone, boje tvoje crveno-bele, Southamptone. Eto, nije loše. Može. Eto, ali, to znači, Vučiću, pederu. To je kada otvira si red ovoga, red onoga. Zna se kako se to ide u pravom srpskom klubu. Ali, ajde da te pitam ja. Mnogo me zanima to. Zabavi me ovaj čas, sve... ovaj tonac kaže, Vojvodo, premeti kosu zbog bubice, a čas mi režija kaže, Vojvodo, stavi kosu. Da su kosu. Vojvode vodile računa kako im kosa stoji, pa ne bi rat izgubile. Ne bi. Kaži ti meni, otkud ovolika frka? Ne bi rat dobile, izvini. Otkud ovolika frka, panika, nervoza i histerija zbog kupovine Southamptona? E, prvo ne znam, zaista. Znači, popuno je neverovatno da se ljudi mešaju, jebi ga, nemam novčanik, a i da imam slabo para, imam u njemu, ali evo, ja sad sa to para što imam u novčaniku mogu da radim je tako što hoću. Očigledno, po Zekićki i po Brnabićki ne. Pa ima jedan razlog zašto oni ne mogu da rade. Oni ne mogu da rade jer ne mogu tako da troše pare jer ih navodno nemaju. Ne. Kako onda da troše ako nemaju? Ne, razumeš. Znači, stvar je u tome da se vodi polemika od strane bande koja je platila 600 miliona evra 5 godina televizijskih prava za prenošenje Premier lige oko toga što je jedan bogataš deo svog bogatstva ukrkao u jedan klub iz Premier Lige. Dakle, neverovatno je da se, ono što je Orlić pričao, to je najluđe od svega, da se priča da je narodnim parama kupljeno. Šta narodnim parama? Hajde komunizam, ovdje došao, majku vam jebem! Ponovo! A, nismo to ukinuli! Pa jebate, jer će oni
čovjeku pošteno kapitalisti da određuju šta će sa svojim bogatstvom da radi. Ja sam siguran da... Može 100 miliona da uloži u ovu emisiju. U ovu emisiju može 100 miliona, 200 miliona da uloži. Šta? Njegove su pare, bre? Ja sam siguran da je, da njemu ono, treba da stanu i da ono, skinu kapu. Ko? Pa ovi svi ti su ga sada pljuju, jer on našao način kako da ih zezne. Duže, ja sam ovako... Oni će sada da plaćaju Southampton preko tih 600 miliona. Pa, znaš kada će puštaju Southampton? Pa, malo pa, ne, malo sutra. A ti si kupio sve, sva prava. Ne mora i da pusti, ali mora da plati. A pa čekaj, Southampton će dobije, bude dobar neku lovu. Pa kako, pa on je premijer liga. Kaže, budale iz Srbije platile 6 cigli. 600 cigli platile. Kaj, daj da uložimo 100, pa to će dobijemo za 3 godine. Ne da uložimo. Znači, čekaj, moguće je da svaki klub u premijer ligi dobija deo love od TV prave. Premijer liga je firma, kompanija koju čine prvo ligaši, oni koji igraju. I u zavisnosti od toga, valjda, koja su pozicija kolika. Mazno ime ga zdašolo pare. Naš gazda. Ja kad kažem gazda Šolo, ja mislim na našeg gazda. Gazda Šolo je, bre, pokazao kako se radi posao. Kako i ovi mutavci šta će Ja sam isto ovako, kao malo pre, urlao. Kada su kupili, bio sam fazonu, oni su mogli da kupe, ja sad neću da ulazim u trgovinu, Southampton je prvo stabilan premijer ligaš, drugo, spadu u simpatične klubove, jel imaš one antipatičnije klubove? Ne znam sad, imaš da li Leicester, ne. Napredo, nije Leicester isto simpatičan. Pa ne, Leicester simpatičan. Znaš, to ti spada u klub koji kad pobedi neki veći klub bude drago svima. Jest. Jedan ovako srpski klub ima boje omiljene. A i Grb je fenomenalno, vidi. Ma nema bez sve, je fenomenalno, sve vidi. Ima cvetić, ima malo, drvce, malo ima ovaj šalče i ono što je bitno, kulači imamo za koga da navijamo. Dobro. Ali, MTS da je firma, a da nije praonica našeg novca, lopovska, oni su mogli bukvalno da kupe, da urede isto. Umesto da su ovo uradili, mogli su da kupe za više para, čak vidiš koji oni u našoj, oni im raspolažu Sneganičeno puno, pa oni su mogli kupe Manchester United. Čekaj, brate. Oni nemaju para, imaju sve. Pa to. Oni mogu da daju para koliko hoćeš, a nemaju tih para. Naših para. Namići im damo naših para, razumem. Nemaju svoje pare, ne troše svoje pare. Našli bismo se u zajebanijoj situaciji jer bi NTS kupio klub na kome bi pisalo NTS ili Telekom Srbija. A sad će piše SB. I bio bi Kulačine to klub svih Srba. Da. Razumeš? Znači, zato što bi bio kupio našim parama. A ovako sad svi Srbi su vlasnici TV prava. Ako možemo samo gazda Šoleta zamolim ovde malo. Ovdje. Šta? Dobro, DLZ? DLZ, malo. Malo DLZ? Pa malo. Pa dobro, pa naravno. Pa naravno. Pa neće valjda Ivan Ivanović da stoji. Se zna ko je prvi, bre. Pa neće valjda zove Kes. Ko ima, bre, petlju da stavi, bre. Pa neće valjda volje, bre, Lucek, ne. Pa ne, DLZ ovako tu. Mali jedan DLZ ovako tu. Tu i... Vrčeću PDR ovde. Tu i završim. E, ali ostajemo u sportu, ako smo rekli sve što imamo, a? Pa ne znam, navijamo za Southampton. To je ključna stvar. Znači, nemojte misliti da se zajebavamo. Navijamo za Southampton. Da nećemo za Cigane da navijamo ili za grobare. Bule nas dupe. Da, imamo sad klub, brate, navijamo. Svi imamo srpski klub u Premier Ligi, bre. E, tako da... Isto, koliko je? Novak Đoković. Pa čak ako gledamo Krvna zrnca, jela, ovo je četnička jedna emisija, pa ćemo možda malo iskrenuti u tu stranu. Southampton je srpski od Novaka Đokovića. Srpski je, srpski je. Jer je gazda srpski. Da, da. 80% Srbije u Southampton. Čekaj da vidimo mi ko je danas Srbija i ko je danas Isus Hrist i sve to, ali tako? A, je vidi, to je sljedeći. Pa da, brate. Aha, dobro. I dajde kengure! Novak je Srbija, a Srbija je Novak. Oni gaze Novaka, a samim ti gaze i Srbiju i srpski narod. Isusa su razapinjali na krst i svašta mu radili. On je izdržao i dalje živi među nama. I Novaka pokušavaju na isti način da razapinju. Nikada nikoga nismo napadali, samo smo se branili. Uvek kroz čitavu istoriju. To isto radi i sada naš ponos, naš Dika, naš Srbin. Naš ponos čitavog slobodarskog sveta. Noćas kasno sam razgovarao sa Novakom, jutros rano sam razgovarao sa Novakom i zbog razlike u vremenskim zonama. Dakle,
svakome čini mi se jasno o čemu se ovde radi i ja nemam mnogo dlake, nemam dlake na jeziku i ne plašim se da izgovorim istinu, zato što je moj posao da štitim interese građana Srbije, srpskog naroda, ali moj posao je da štitim istinu. Prvo, on je rekao, nemam mnogo dlakav. Mislim da smo to svi čuli. Mislim da svi znamo... Kao što smo čuli krs, kulačine. A ne krst. Mislim da svi znamo o čemu se tu radi, da citiram njega. Da. Rekao je, nemam mnogo dlakav. I da. Onda je bio fazonu, jao, ne, nije to trebalo, to je trebalo da upozorim kasnije ovoga što dolazi, nema veze. Slušaj, ovako, meni malo proradilo, znaš, A samo zato što je srpska nova godina. A proradilo mi je i problem je u tome što je, vidiš, i srpski Isus razapet istog dana kad je ovaj bajat Isus, jel? I to razapet u hotelskoj sobi da leži. Kako bre istog dana? Ma šta? Jel za Božić mora da leži? Nije za Uskrs. Šta? Par dana daj, pred Uskrsa je. Je. Ne, ne, nemoj te vraćati sada bre u... Na ovu, bre, kako se zove, na vero nauku, si normalan, bre, da ponovim polažiš razredni ispit. Ja, napravio sam gaf Brnabićkinog nivoa. Pa dobro, tako mi radim mozak za srpsku novu godinu, kad se ovako obučem. Stavio si čajkaču. Pa da ne radim, jebemo levac, kad ti sad sa Vojvodom da se ovdje razgledaš. Ne, znaš šta je meni veliki, ono će da se ja plašim, to više nije Novak Đoković, plašim se nas, Bog te vidu. Što, more? Pa ko će nama... Ispizdeli. Ne, ko će nama da veruje sada, bre, da smo vakcinisani, da smo preležali COVID, ovo ono, bre? Kako to misliš, bre? Pa čovjek je dao potvrdu, bre. Da je 16. imao, a 17. je delio deci... Na, zašto Isus? Neće to ni na... To sa Isusa ne dobro, prelazi. Ajde u redu, kaži ti meni, odgovoran? Šta? Ko odgovoran, ako radi... Jebote, ja sam ti rekao Isus. A Isus, dobro. Isus, usto? Dobro. Oj, rodio se 14. februara. Razapet. Jebote, pa da, on je razapet na pravoslavni Božić. Drugi Isus ne, je... Ne, nisu mogli da čekaju pravoslavni Uskrs. Nema što čekaju, brate, tad pa je razapet. Da, zato sam se zbunio malo. I holesterol i jebiga. Ali on je razapet... On je razapet na pravoslavni Božić, jebo. Nisu ga slučaju u hotel gde drže imigrante. Slušaj, ti znaš, Kulačine, ti ja sve vreme zapravo pokušavam pobegnemo iz ove zemlje. tiću. U Australiju sad ne možemo... Naručili smo kengure, sad ne vredim na ražem. Zvao sam drugaricu gde kaže pomaga jebote ovde, hoće stoka da me kolje jer se zajebava. I to što nam poslala bombone. Da. E, super, pozdrav. Oko radu imigracijom. Aha. Pozdravljam je ovog puta. Ćao, Radmila. Znaš ko si. Rado, joj, Radmila. Ja je pitam, jeli, hoće ovde me kolju, brate, jel mogu ja na oznak ovotu toga da budem neki čistač ulice tamo kod vas u Australiji. Ja se zjebam sad kad ovo pričam. Nemoj da mislite da se zjebam. I kaže ona, slušaj, mi nismo normalni. Ovde kaže, je takvo drkanje za ulazak, za izlazak. Covid nas je pojao, svi smo odlepili, poludeli. Dakle, problem sa Novakom Đokovićem je taj što je mali dripac, razumeš, uvalio fake, lažno doktorsko opravdanje da je bio bolestan kad nije očigledno bio bolestan. A problem je u tome što su Australijanci očigledno jedna od najstrožnijih zemalja na svetu kada je reč o ovom virusu. A problem je i to što se Novak koči sa ATP-em, razumeš? Tako? A problem je i to što je... Ali nije, njemu je teniska organizacija dozvolila, dala to izuzeće. Pa zajebali su ga, onda su zvali telefonom i neki dan dolazi vam moje mali, dolazi vam jedan bečki, fazon iz Beča. Mare, jedan samo amandman. Šta? Aj, reci. Nadal je 20. prijavio da je dobio koronu. Dobro. A već 31. je bio u Australiji. Druže, Nadala voli i publika i ATP, ovoga mrze svi, osim Srba, jel? Pa čega čak i neki Srbi ga mrze. A dobro, ja mislim da ga vole. Ko? Pa i ti što ga mrze? Pa vole ga. Ko? Pa mi ga volimo, eto. A dobro, mi, jebate, mi smo Srbi koji on, moramo ga volimo, jebate. Koga ćemo? Šta radiš? Nećemo Srđana, valjda. Ne, daj Bože. Čovjek je najbolji teniser svih vremena, čak i kad se bojaša kao zadnja fukara,
mi moramo da ga volimo. Ali ovo nije trebalo, ovo mu nije trebalo. Jer slušaj Kulačine, jer ako ga ne volimo, neko će nam jebat sve po spisku. Po spisku. Znači, ako moramo da volimo Novaka, pre svega zbog naših gledalaca, jer ovaj, koliko, znaš kakvi su gadni jebo. Kažeš nešto protiv Novaka, Oma radi kama jebo. Da, a mi, stižu a mi tek spremili. Prijetnje smrću i od ovih naših jebote, a kamo li od njih? Jeste, ali da ti kažem, nije, meni se mora da ti priznam onako intimno ne sviđa to. Kojo? To što su mu radili u Australiji. Ma daj mi se. Majke, malo Koga mi je to. A čekaj, ne, staj, slažem Kulačine. Se, slažem se sa tobom, ali znaš, ipak je čovjek prvi Koga tenisem. Koga zaboli? Devet puta uzeo, mogli su mu to. Jebe mi se! A meni ne, to je okej, to si u pravu. I meni isto. Boli me, Stojko! I meni isto. Znaš koliko me zabole? Znaš, ali, ej, za muke Isusa, samo, da. Isusove. I ovaj njegovog ćaleta i ovog smrada što ga je zvao šest puta i našao našto, daj ti mi telefon. Od hotelske sobe, jer ovo me oduzeli mobilni. Ima on, jer ga je zvao, ono, zvrn, i sazvonio ovome mučeni koji je na krstu, brate, na Božić. Kako, gde da ti se javi? Jebote, ko je se sad? Moram da silazim sa ovog krsta. Halo? Čekaj, šta imaš pošto mi još ne znamo šta će biti sa njim. Da li misli da će on igrati? Pusti me skeč da završim. A, dobro, ajde. Alo, šta imaš na sebi? Nemam ništa jebote, na krstu sam ovde, nešto sam švercao u Australiju. Pa kad nisi gledao na Discovery, one emisije, suze si u onom hotelu. Znaš ono, pa taj hotel je ladno bio na Discovery. Bio na Discovery. Jesam, pusti me se, vratim nazad, idi u pičku, nemoj da zovešiš. Se opet se popne nolo na krst, na Božić, i opet zvoni telefon. I opet jebote, možda je stigla opet ona specijalna hrana koju sam naručio. Možda mi je stigla teretana. Naručio sam i teretanu da mi donesu ovdje u hotelsku sobu. Javlja se, ko je? Evo ja ovdje kod mene je 3 sata ujutru, šta nosiš na sebi? Znaš, on kad navali, on ne bušta jebote. Eto, završio sam skeč, ajde, priča. Nemam šta da pričam. Samo me zanima da li će igrati, eto. Ma boli me dupe, bre! A? Znaš koliko, ej! Znaš ti kao sramota nacionalna, sramotan dupla nacionalna. A to ti kaj, mi ćemo da nadrljamo običan svet. Dupla nacionalna, zbog njega. Dupla nacionalna, kažem samo da se ne ostrve gledovaci na nas, inače je naša sramota. Ne. Konkretno Novakova. Pa da, inače... Ali je australijska! I australijska, nemojte nam jebat majku! Australijska je isto koliko i naša. Pa samo i jakši etnički pogled, pa što pričaš? Ja! Pa znaju oni. Znaju oni za kralje otačbe. Ali, da ti kažem, za australijska nije nemoguće, sramota, isto koliko je nije Novak. Nemoguće da sve ovo Novak ne preživljava i ne doživljava šta mu se dešava i ne razapinju ga na krst tako mučenički. Na Božić. Na Božić zbog Rio Tinta. Jao, brate! Ajmo brate, mi na Rio Tinto. Na Rio Tinto. Šta ti? Koji Tito majke muga one banditske? Šta Tito? Nemoj mi se Tita pominjati! Rio Tito. Rio Tito. Vlada Republike Srbije je blizu da odluke da poništi sve to Stvarno? Što se dešava sa Rio Tintom, da poništi sve. Ne mogu ni da gledam te lažne suze foliranata raznih u ovoj zemlji koji glume da im je do nečega stalo, a pri tome pojma nemaju ni o čemu. Ne želite Rio Tinto u Srbiji? Zdravo, doviđenja. Mada vidim da je kod vlade veliko raspoloženje da se zabrani iskopavanje litijuma, tako da možda ja ostanem jedini poslednji Mohikanac koji će da misli da mi ne treba tek tako lako da se odričemo nečega u budućnosti. Ja ne volim da donosim bilo kakve odluke kad te odluke nisu u saglasju i sa onim što predsednik Republike Srbije misli, zato što sam rekla mi smo jedan tim. Ja verujem zaista u njegovu političku pamet i političku procenu, zato što on opet ne voli kada mi ispunjavamo zahteve stranih službi, različitih agenata, ljudi koji rade ovde, a plaćeni su iz inostranstva i na kraju krajeva ljudi koji ovo rade iz političkih razloga i to zaista nikakve veze nema sa zelenom agendom. Smo počeli. Yes. Završili s Rio Titom. Da. Dobro. Poslao sam sad Depešu. Nema Rio Tito, očigledno, da su se dogovorili, razumeš. Čim ova budaletina glumi
poslednje Mohikanca, a ovaj Čale Old Shatterhanda, razumeš? Ovaj, jasno je da on je lupetao nekih milijardu koje moramo da platimo. Mi platili 600 miliona prava za Premier ligu. Što ne bi dali Rio Tinto. Platili 250 miliona za Naci stadion. Platili smo još stotine i stotine miliona za razne pizdarije. Ni mi sami nemamo pojma kakve. Daćemo i milijardu ako treba za Slobodan Jadar, je li tako? Ima, brate. Ali ja šta? Ima, naravno, brate. Srpski je džep dubok do cipela. Do čizama. I, znaš, fora je u tome da... I mi jesmo zelena agenda, vidiš, Čala je naučila i kako se to zove. Ona zna da u Evropi postoji zelena agenda. Ona je videla da u Evropi zelena agenda stigla maltene na vlast. Ona je čula da zelena agenda će da zelena agenda je pripremila 20 milijardi povoljnih kredita da sredimo ovu otpadne vode, razumeš, i ko zna šta sve ne. Dakle, mi smo sada u rukama zelene agende. I Rio Tito, kako god se krio u ovoj pećini u Drvaru i gde god da se taj Rio Tito krije, je očigledno marš iz Srbije. Goodbye Charlie. Ja bih rekao. Jer ne bismo došli. Čim su, ajde reci mi ti kulačine. Ali ima jedna stvar. Koja jebote? Koja? Šta? Postavim pitanje sam. Ajde. Šta ako je Rano Rio još. Tito? Ako je Rio Tito? Da. Dao nekome pare. Dobro. Da ćemo vratiti. Uzet će od nas pare i vratit ćemo. Ali nije to... Reći mu, evo ti duplo nazad. Nije to baš tako lako. Nije to baš takav biznis. Slušaj. Nije to baš... Nenade. Druga stvar, ti znaš što su ovi isti koji razapinju Đokovića na krst. Ma nisu isti, bre, to su gluposti, bre, samo jedan deo. Sam itlo. Su Australci, jebo ga, ti idi, pogledaj, imaš Kineza, imaš Amerikanca, imaš tu svaku jaku belosvetsku ribu. Sad zamisli ako ta belosvetska riba dala nekome dobre pare, a sad taj neko kaže, žao mi, mora da idete. To ti je sve deo zelene agende, druže. Znači, taj litijum koji se kopa... Ti misliš da će Rio Tinto da se... Da se spakuje i da ode bez problema. Pa mislim da će možda da dođe do nekog dila, jer znaš, ako Evropska unija traži od nas da resimo otpadne vode, a Rio Tito došao da ti razjebe ceo Jadar, razumeš? Moguće da Evropska unija rekla, je, slušaj, daj, vrate, treba nama neka kito do ovih glupih Srba, ajde vi kopajte malo ispod malo dole, u Albaniji, jebo, ne znam ja, da ima sigurno tog. Ne znam jer, ja. Jer i Rio Tito... I ti je deo, ja ću to zvati Rio Tito celu epizodu, jeboga ti. I Rio Tito ti je u zelenoj agendi. Jer se taj litijum kopa za šta? Za bakterije. Za bakterije, brate. Za kakve baterije? Sve. Sve. I automobilski telefon. Sve. Za automobilsku bateriju, Englez, kad se bude iskrcavao i Amerikanac na Jadransku obalu, sa čamcem na bateriju. Tako je, 43. četvrte, samo što nije. To se sve kopao, taj litijum negde po svetu kopao Rio Tito. Znači, oni su Rio Tito. Jer ti je kominterni špijun, razumiješ? I svi zajedno rade, razumiješ? Ne znam šta je fora. Očigledno je, evo ti mi reci. Ja nisam siguran da će oni bez galame da odu iz zemlje. Bez čije galame? Evo kućeš veću galamu. Od pa vidiš da Vučić ne daje. Šta ne daje? Vučić ne da. Pa on je rekao da će da je ostao posljednji Mohikanac i ako ostane, znaš kao... A on i Vulin. Ti znaš što kao on, kad onako dođe, pa kao posran je. Ali šta to govori? Ali vidi, Mare, čekaj. Ako ja moram da budem posljednji Mohikanac... Ali Mare, tu grešiš. Zašto je on posljednji Mohikanac? To ti je posljednji put da si rekao Vojvodi da greši. Ej, Vojvodu, grešiš. Jebe, Vojvodi! Sad ću ti kem, znaš zašto? Ej, profesor, nemoj se plašiti, bit ću normalan. Znaš zašto, zašto grešiš? U ovom prvom delu. Znaš zašto grešiš? Zašto jebote, zašto? Ako je on posljednji Mohikanac, onda znači da je on jedini. Šta pričaš? Lovica? Primio lovu je. Pa dobro, valjda bi branio još neko. Pa vratit će, reći će, jebu mi ovi majku sa svih strana, prave blokade, pola moji ljudi na blokadu. Ali Rio Tito je već, bre, potrošio taj profit, taj litijum. Već ga prodao. Šta ćemo sada? Platit će više. Platit će i to što taj, kako se to zove, izmaknuta dobit.
Ovaj, ne znam, nisam siguran. Platiće, vidiš da se velika pizdarija oko toga digla. Kad je Čale došla dotle da kaže... Drugo, ono što mene zanima, jebote, to je pitanje i za profesorku, ali to je pitanje moje i za tebe. Šta ti misliš, da će biti parlamentarnih izbora? Pa ne znam, velika je tu sada dilema. Jer to, od toga zavisi mnogo stvari, ne samo Rio Tito. Od toga zavisi i Kosovo, druže. Znaš ti ćeš garantovano imati u parlamentu mnogo drugačiju situaciju od ove koje imaš sada. Nećeš imati dve trećine pod jedan. Nećeš imati dve trećine. Nema šanse. Da sad kad se naša snažna opozicija ujedini... Pa kada nastupi frontalno... Pa kraj kad se vrati! I Englezi i Amerikanci kad se iskrcaju na Jadransku obalu, onda će đavola da ima dve trećine u parlamentu. Ali imaće većinu, to je problem. Pa imaće većinu, ali neće imati dve trećine koliko mu treba za još neke stvari koje obeću da mora da odradi. Jasno. Jel? Kao, na primjer, preambula o Kosovu, razumeš? Vidjet ćemo kako će to da prođe i da li će to da prođe, ali to može da prođe samo sa ovakvim parlamentom. I sad ili nikad. Da. I to je ono što je meni problematično, što neke stvari on još nije uradio. Zato su mu našli Šoškića za protivkandidata. Da nađete još nekog za koga malo manje ljudi zna, majku vam. Jasno. Ludu. Ali, došao je taj januar, prve sankcije su uvedene. Da. Dodiku i... Uf, kako me srce zabolelo. Čekaj, šta je, pa ima peti prilog, jebote. Pa da, ne bre. A, vidi, jebote, ima još jedan. Gledaj, odmah je počeo da štreca ovaj grb. Počeo da štreca. Na, ne brinite se, braće, to je vaš klub. Ej, jebote, ja mislim mi završili četiri priloga. Nije. Evo šta ti znači, jedna nedelja... Ja, očuti, daj, brzo. Brzo. Znači, Republika Srpska proslavila 30 godina postojanja. Koliko? 30. Jebote. I bez Vučića. Uf, čoveče. Zamisli, nije bio Vučić. Pa i okej. A morao da zove Novaka. Morao je da zove Hrista. Hrista. Znači, on kako čuje Hrista. Moraju nekako, neki prioriteti se moraju... Da, mora da se zna. Hrist, pa Dodik. Dodik, da. Republiko, računaj na mene. Danas mi je takođe i posebna privilegija, zato što sam ovde da prenesem čestitke i pozdrave u ime predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića i građana Srbije. Znači, to je to, gotovo je, spremili smo se, idemo u kontranapad konačno na Ustaše i na Balije, je li tako? Tako ja je. Sam ovo tako razumio. Tako je. Je. Evo, rano zorom, kad pukne zora... I pre zore, brate, nema zora. Ustajanja, zna se kako se to radi. Naždereš se, napiješ se... Pozdraviš se sa familijom. I pre spavanja kreneš u klavu koljačinu. Dobro je da budala nije bio, to je dobar znak. Zašto nije bio? Pa zato što, znaš, ovo nije odobreno baš. Bila je Ana, bio je Čale i bio Vulin. Bio je princ jebot. I bila je Kisić. Pa dobro, pičku mađu. Jače, sve jača muda, majke mi. Ona ti je ono... I vidio si patrijarha. Vulin je morao da bude. A bio i princ Danilo. Vulin je tamo dobio... E, to je najzajebanije od svega. To je najviša pozicija koja je bila tamo u Srbiji. Srpska. Mislim, ne srpska, nego iz Srbije. Da. Bukvalno najviša pozicija na celom sletu, ovom četničkom, je bio princ Danilo. Svega mi. Znači, nisam očekivao, ja sam gledao ovaj prilog, očigledno sa
polovičnom pažnjom. I nisam ga primetio. Tek sad kad si mi rekao jednog princa, ja rekao, vidi ga, jebote, znaj reči. Znaj reči. I peva, Bog te vidi. I, pa znaj reči. Kakav je ovo pesma što je on pevao? To je himna Republike Srpske. Pa da, vidim, stajali su. Ja smeju da imaju himnu oni. Pa nemam pojma. Nemoj da ih neko šajdari. Nemoj ovaj Truman što je ušao. Ja sam jedno visoko mesto pitao, je li rekao jebote da se mi brinemo zbog ovog Trumana. Jer zna se ko je pokrovitelj secesionističkog izdrkavanja Milorada Dodika. To je Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je pre nepunih 10 dana primao neke kornete od maline i od čokolade koje prave Rusi ovde. Aleksandar Vučić je na naslovnoj strani foreign policy-a. Ne pitanje, nego zašto je srpski predsjednik opasnost za celi svet? Praktično, ne znam, ili za Evropu, jebem li ga. Ali opasnost. I dakle, ja sam se samo kad sam video da ušao Harry Truman, da se iskrcavaju saveznici, ja sam rekao, nemojte saveznici, samo kao 44, te molim vas za Uskrs, nemoj po nama saveznici, nemojte to da ponavljamo, jebot. Po njima može, jebeli se, ali nemoj po nama ponovo. Težak je bio Uskrs 44, ja pitao jedno visoko mesto, zvao visoko mesto, alo, ovde komanda, dobar loš zao, jel da se brinemo mi što ušao ovaj iz 90 aviona, jebote. Nemoj da preko noći neko kaže, zaključili smo da je Srbija opasnost za naše nacionalne interese i da nam istresu, brate, 90 aviona, da nam istrese bombe. Ti hoćeš da kažeš da jedan američki nosač aviona ima više aviona nego cela Srbija. Čuti, ne zajebavaj, Kulačine, čuti, jebote. Nisu oni tu da bombarduju samo naše avione, nego i tent A i tent B. Znaš kako oni bombarduju? Oni bombarduju po neki most. Samo nek ostane neka pečenjera u Obrenovcu čitava. Dobro, to će ostane. Kažu, čekaj da vidimo. Koje je ovaj puteve gradio Kinez? Taj put Miloš Veliki. A onda most su pravili, Pupinov most su radili. Piše Miloš the Great. Pa da, piše Pupin's Bridge. Pupin's Bridge. Da. Smederevo. Steel. All right. And Bor. And Majdanpek. Majdanpek. Bor and Majdanpek. Gold. Gold. Gold and copper. And cornet. And mig. Mig. Okay. Okay. Fire in the hole. Brate, znači nemoj jebote da nas Amerikanac onako kako on ume ratosilja kineske bede u kojoj smo se našli. Razumeš tako što će kaže jebe, ali vas korneti, ta-ta-ta. Vi ćete da se ujedinjujete s Republikom Srpskom, bam-bam-bam. Vi ćete litije u Crnoj Gori, ta-ta-ta. Razumeš, ta taktika Slobodana Miloševića. Nemoj da je ovaj jebote ušao isto to. Oni mu kažu, slušao, ostaćeš predsjednik manje od godinu dana. Ostaćeš predsjednik, a daj da te mi zbombardujemo malo, znaš. Da. Čisto da bi mogao da ostane. Nemoj jebote, nemoj to da nam se dešava. Kaže više, visoko mesto kaže nemoj da se brineš. A jebote, ja se misliš zašto bi visoko mesto meni uopšte pričalo istinu. Jebote. Jasno. E, došli smo do reklama, ali ovoga puta prvo da reklamiramo malo i danas. Okreni. Danas. Okreni. Evo ga, isto Southampton. Ide na tamo, jebote. Southamptone. Okreni. Da, Brnabić kupuje vreme za SNS. U Srbiji rudna renta je jedna od najnižih u Evropi. E, slučaj Đoković, politička igra ili kršenje pravila. Vlast ne odustaje od litijuma, samo sve odlaže zbog izbora. E, da, možda neće biti. Ne znam da li si video ovaj film što je emitovan na Pinku. Okreni i tu, da vidimo što ima pozadnje. Ma nema, neki lik piše nešto. Ukreni da vidimo, ukreni da vidimo šta. Kak je vezi, da vidimo ko to piše. Tadić je tu tvoj kandidat. Ja, to čak i piše. To čak i piše. Ukreni da vidimo. Evo. Šta je to pozadnje? Evo neki umrlice. Ma ne, umrlice, da vidimo pozadnje. Šta je to pozadnje? Čekaj da vidim. Šta će staje dva puta? Evo ga, brat. Sad će mu cela strana. Šta, eto ko je to. Ovo tamo pozadnje samo pola strana. Evo ga, je li bre, Dražo, što on ima kolornu, a ja crno-belu, ko umrlicu da brate? Mene lepo slikali na više lokacija, razumeš, kaže, izlazit ćeš svaki dan. Dobro, čitajte danas. Predizborna slika našeg druga Duleta Petričića. Kaže, Šola kupio Southampton, nego šta je bre imamo za koga da navijamo sad?
i ministru Momiroviću milion od pošte bez tendera, da najavimo, dragi gledalci, specijalno i ekskluzivno stiglo mi je pismo iz Trećeg opštinskog suda. Meni nije. Šupić može da me uvati za... Ovaj, za Southampton. Za Southampton. I, ovaj, ali ne znamo šta je. Ali kažu advokati, nemoj da žuriš, možda je sudska taksa, ti te pare nemaš, morat će da skuplja Željko Bodrošić. Dakle, sada ćete u nekoj narednih emisija šta je to stiglo. Da, da. Kulačinu nije stiglo. Meni nije stiglo. Meni je stiglo. A šta? Ne znamo. A vidimo, znamo da je od Šapića i znamo da je isti onaj predmet, isti je broj predmeta, isti je sud. Reklame su gotove, ovog puta i za Šupića. Idemo na intervju. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, braćo i sestre, imam čast da u ovoj specijalnoj epizodi za Srpsku novu 2022. godinu pozdravim jednog istaknutog antikomunistu, istaknutog intelektualku, jel, intelektualca, ne znam kako se to sad kaže. Moraš intelektualku od nove godine. Kako kažemo, od nove godine? No, intelektualku. Jednu uvaženu intelektualku, jednu pravničku veličinu, profesorku Vesu Rakić-Vodinilić. Dobrodošli. Prvi put samostalno u Dobar loš zao. Hvala lepo. Nisam antikomunistkinja. Kako bre? Tako lepo. Pa kako što... Kako? Niste ajde za Rio Tita. Ja sam protiv Rio Tinta. E, ali za Rio Tita. Ne, ne, dobro, dobro. Za Šedzeza, Šedzeza. Šali se. Nismo ni kulači, ni ja ništa. Anti, mi smo samo pro. Naročito pro Southampton. Da vas pita, profesorka. Ajde, vidimo, ja sam odlučio da ne izađem na referendum u nedelju. Zato što je vlada Omikron. I kod mene na biračkom mestu je, na istom biračkom mestu je favela iz Vuka Vrčevića. Te nezgodno tamo kad su izbori i kad su biranja. Da li sam napravio grešku u ovoj odluci? Pa ne bih rekla. Zapravo ne bi trebalo držati ovaj ustavni referendum pod ovakvim uslovima. Zaista se raširio Omikron na sve strane. Ali nema nikakve mogućnosti da se odloži taj ustavni referendum zbog tih rokova. Znate, ja sam se jako mnogo interesovala kod mojih kolega koji više znaju od mene, kod mladih mojih kolega koji se bave teorijom ustavnog prava. Međutim, taj rok koji teče od 60 dana, od dana donošenja akta o ustavnim promenama do dana referenduma, ne može da prođe više od 60 dana. To bi značilo da bi mogli da se odlože izjašnjavanje o referendumu samo za nedelju dana. To ne znači ništa usred ove zaraze i jednostavno to nije moguće po našem ustavu. Ja mislim da je to jedna od anomalija ovoga ustava. Ne mogu se držati, ne može se menjati ustav za vreme ratnog stanja i vanrednog stanja. Mi imamo vanrednu situaciju, ali to nije vanredno stanje i trebalo bi voditi računa o tome kad se bude nekakav pristojan ustav pravio u nekom trenutku da neke stvari koje su životne stvari, svakodnevne stvari, budu ipak uređene. A profesorka, ja da vam kažem, ja i da nema omikrona, verovatno ne bi izlazio na ovaj referendum. A dobro, to... Da li se očeke stanje? Ja sam odlučio da izađem i da glasam ne. To, eto vidiš. Da li sam napravio grešku? Ja jednostavno, kada organizuje nešto SNS i kad broji glasove SNS, ja mislim da se već sad zna koliko će biti glasova. Da li nisam pravo? Ovako, postoje tu dve škole mišljenja, da je potpuno sve jedno. Hoće li se izaći na ustavni referendum, da i ako se usvoje amandmani, pa i ako se ne usvoje, naravno situacija će ostati ista zbog političkog okruženja u kome se mi nalazimo. I u tome ima dosta istine, ja to ne mogu da negiram. Ali meni se čini da nekako ima više argumenta za suprotan stav. Ajde, neću potezati taj otrcani argument da, recimo, nema cenzusa, pa da zato odsustvo jednog ili više ljudi ne znači tu ništa, jel tako, za ustavni referendum, ali mislim da treba otići i pokazati ovoj vlasti sa nečak, iako ništa ne znate, o tome što sadrže amandmani, a pretpostavljam da vi ipak znate, budući da ste kolega moj. Dakle, iako čak ništa ne znate o tome, svi smo do sada shvatili da ova vlast ne teži
tome da sudije zaista postanu vlast u ovoj zemlji, nego da teži da odradi neki domaći zadatak, da dobije određeni plus u evidenciji koju vodi Venecijanska komisija, Evropska unija i tako dalje. Pa zašto bismo mi taj plus poklanjali kad mi od tog plusa koji mu da neko drugi nećemo imati nikakve koristi? Aj, možemo lepo da treniramo pred predstojeće izbore, malo da treniramo brojnje glasova, malo da treniramo bugarske vozove, malo da treniramo disciplinu i sve ostalo. Ovde je to malo drugačije. Ovde zaista nema nikakve kontrole. Kad su redovni izbori, ipak neke stranke se tu takmiče, jel tako, ipak imaju svoje predstavnike. Ovde kontrole neće biti. Biće posmatrača na nekih 600 mesta, koliko sam mogla da saznam. To će raditi od 8.000 i nešto. Jeste, od 8.100. Na 600 mesta. Raditi crta. E sada, sve to zavisi od toga koliko ljudi izađe, znate, na referendum, jer ne može se baš sve ukrasti. Može se krasti do neke mere, ne može se krasti do svake mere. Znate što je zanimljivo? Zanimljivo je da se ni vlast nešto ne ubija od toga da naloži narod da izađe na referendum. Ja nisam čuo da se... Ne zevaj, brate, u prvoj emisiji. Evo te prva emisija u Novoj godini. Ovo zevo. Ako ne mogu dođem do reda, pitanje pa onda... Daj, jeste, do toga zevo. Daj da zezni, da se podremne mi je. Šta da radim? Pa ora, pitam ja nešto. Ajde. Pobeži mi sad, jebote, ajde pita. Ne, ne, rekao si da... Šta sam rekao? To da ne može da... Zašto se vlast... Da vlast nije zaletela. Da, nisam čuo. A s druge strane, deo opozicije ubiše. Da, nisam čuo da... A zaista, znači to se ni ne dešava. Nisam čuo se skupljaju sigurni glasači, kao pred izbore. Nisam čuo se obećavaju paštete s Vučićem. Čuo sam samo... reklame na medijima kojima se narod plaši, zapravo, priča o zbogu zajebane epidemiološke situacije, maske, vakcine, bla, bla, znači, bukvalno ti dođe da ne izađeš na referendum i da glasaš za. Nisam nigde video pro referendumsku kampanju. Pa to pokazuje ono o čemu sam ja govorila. Njima zapravo vlasti uopšte nije stalo da se poboljša išta u pravosuđu ove zemlje. Niti su ovi amandmani tako sastavljeni da to poboljšavaju. Ima tu nekih sitnih koraka koji predstavljaju poboljšanja, ali eto, kao što ste se vi kostimirali, to je čisti kostim tih amandmana. Dakle, njima očigledno nije stalo, to je jedno. A drugo, ne zagovaraju te amandmane za slučaj da se desi, da njihovi birači baš ne budu jako disciplinovani, pa da ipak ne uspe referendum. Treće, ja mislim da ovo što priča Đuka, dakle, kolega Đukanović, nije neko njegovo autentično mišljenje, nego da pokušava da stvori nekakav privid da i u okviru SNS-a ima ljudi koji misle drugačije. Zašto? Da stvori neki privid demokratičnosti. Ili možda, znate šta je meni palo na pamet, da natera one ljude, navede zapravo, one ljude koji bi iz inata glasali ne, kao recimo Kuloč, neću da glasam zato što glasa Đuka. Možda i toga ima. A u stvari ja mislim da se oni samo pretvaraju da se radi o jednoj političkoj stranci koja recimo, eto tako, hoće da ostavi nekakav demokratski imidž kad je u pitanju nešto do čega njima uopšte nije stalo. A to su... E sad, sa druge strane, mi smo svedoci da postoji određena kampanja dela opozicije. Jedan deo opozicije je nezainteresovan. A reci koji je deo koji? Pa ovako... Vidim da Pokret slobodnih građana je zapeo ludački da se glasane. Da, a na primjer... Oni su zapeli ludački i da izađu na ove izbore. A Đilasova partija je totalno nezainteresovana za ovaj referendum i za glasanje. Jeremić je pola-pola. Kako pola-pola? Pa oni su rekli da glasate, uradite kako želite sami. Ali imaš u Jeremićevoj stranci, imaš baš glasnog zagovarača izlaska na referendum i glasa za nje, to je Vlada Gajić, advokat i potpredsjednik. Pa zato što on zna o čemu se radi. E, da, i to je sada... Šta je suština mog pitanja? Ono gde ja vidim da je bezobrazluk par excellence ove vlasti, to je pitanje. Da, naravno. Znači, ti postavljaš pitanje da li se to da se promene i onda smo mi mogli da se usvoji akt kojim se menja ustav. I sad si ti mogo to da ove ovce biračko telo navedeš da će da se menja i
i preambula o Kosovu i da će se menja i predsjednički mandat da traje 25 godina. Znači, ti jednostavno ne znaju ljudi o čemu se radi. Da, to je problem, naravno. To je veliki problem i to je problem koji pre svega za koji je odgovorna vlast. Nisu se stvarno potrudili. Ja znam da pravosuđe ne interesuje veliki broj ljudi dok ne dobiju kovertu iz suda kao što ste vi dobili. Dakle, dotle ne interesuje nikoga, posle postoje ljudi jako zainteresuju. Ja sam za svoje morao da se borim. Dobro, naravno. Dakle, hoću da kažem da to nije neka atraktivna tema, znate. A oni nisu uradili apsolutno ništa da privuku makar i jedan dobar broj advokata i sudija da se pozabave tom temom. Debata je bila manje više preko interneta i bila je nekako veoma, veoma ograničena i za neke druge zakone. Tako da tu od neke demokratičnosti, od neke, tako da kažem, ipak saglasnosti ljudi oko toga kako treba da izgleda taj naš sudija, javni tužilac, uopšte nema, jer ljudi u to nisu uključeni. Sada pokušavaju opet na formalan jedan način da kažu pa dobro, nije to baš tako. Jeste dobili onaj letak o tome o čemu se glasa u poštansku sastavu? Ja to još nisam dobila. E pa evo, ja sam dobila. Ja ne otvaram poštansku sastavu. Ako neko pažljivo čita, vidjet će da u tom letku baš nije tačno napisano sve ono što je sadržano. U tim amandmanima ima tu par, ajde da kažemo, provizornih stvari. I sad neko kada to pročita, zaista ako nije blizu te struke, pa čak i ako je pravnik koji se ne bavi pravosuđem, ne može baš da razume zašto je to toliko atraktivno i privlačno i šta je to u tome toliko dobro da bi se ušlo u sve to. Ono s čime se vlast hvali jeste navodno da politika, kako oni kažu, izlazi iz tog sistema izbora sudija i javnih tužilaca, da više neće birati Narodna skupština, ali to je, znate, jedna fikcija, mislim da može da se pretvori i u nešto malo gore, nego da bira Narodna skupština, ako hoćete da vam o tom uopšte pričam. Da li, ako se desi situacija da koji slučajem ne uspije ovaj referendum i više ljudi glasa protiv, a ne za, da li je to poraz Aleksandra Vučića pred izbore ili je ovaj referendum win-win situacija kad je on u pitanju? Moguće je da se ovi glasovi koje pušta Vladimir Đukanović i puštaju zbog toga da za slučaj da se desi da, a mislim da to nije mnogo verovatno, da se desi da ipak bude više glasova protiva. Ima jedno istraživanje koje ću vam reći, reći ću vam brojke koje mene dosta iznenadilo. Dakle, ako se to desi, onda Vučić uvijek može da kaže pa da, vlada je sve to organizovala i Skupština, ja s tim nemam baš ništa i da umanji dejstvo toga na eventualno buduće izbore, da umanji dejstvo toga na kraju krajeva, to je poraz onoga koja je predložio, ali tako, predložila je Skupština. Znači, u stvari, referendum je stupica! Ne upadajte u stupicu. Može da bude. Jer svakako će biti za više nego protiv. Ne verujem da će baš da puste. Nije to baš izvesno. Ja sam pročitala jedno istraživanje koje je objavljeno na sajtu Nove Srpske političke misli, koje je radio Đorđe Vukadinović. I stvar izgleda ovako. Dakle, najveći broj onih koji su nezainteresovani, dakle, koji spadaju u onu grupu ili neću izaći, ili nisam odlučila, ili ne znam kako ću glasati. Ali za referendum je manje od 21% onih koji su odlučili da izađu, a protiv toga da se prihvate amandmani je čak 27,9%, skoro 28%. To je bilo tako u decembru. Vidimo da u januaru nije pojačana nikakva kampanja. Može samo da se desi da veći broj ljudi, da mnogo više od 51% koliko je sada, odluči da se uopšte ne pojavi, je li tako? Zbog zaraze i tako dalje, da se pojavi možda nekih 30% ljudi i onda ćemo da vidimo ko je bio više motivisan. Da li oni koji bi glasali za ili oni koji bi glasali za. I tu si u pravu. Onda je to stvarno win-win pozicija. Rekao, izađe jako bedan broj ljudi, a očigledno da će, ja mislim, tako biti jedno 30% i sad tu odjednom neka većina izglasa protiv. Pa nema tu pobede ničije u suštini. Nema win-win situacija. Ako izađe jako malo ljudi i izglasaju se amandmani, to je onda nelegitiman. Ne, nego ako izađe malo ljudi, a ne izglasaju se amandmani.
se, onda se ništa tu ne menja. Onda, da, ali ispada ovaj, kao... Vučić da, ekstremno demokratičan. Može se predstavi kako je to Vučić prvi put pa izgubio. Sad, kome bude uspeo tako da se predstavi da je veoma demokratičan i ko uspe da ga zamisli kao tako? Taj već veruje to, njega ne treba potpuno. Ne, ne, ja mislim da ljudi, oni koji ga vole i oni koji su njegovi privrženici, vole ga upravo zato što nije demokratičan. Dobro, ja sve jedno neću da izađem. A ti izađi pa glasaj ne. Ajde, kad se već tako... Eto, mi ćemo kao firma da postupimo pravično. Pravično, tako je. Polovično. Tako je. Polovično. Ne, ja mogu da razumem razlog koji se tiče epidemije. To mogu apsolutno da razumem. Stvarno, znate kako je to biračko mesto, uludilo mozga. Ja mogu to da razumem, ali ove druge razloge da vas mrzi da izađete ili da jednostavno tome ne vodite ne, računa. Mislio sam ne ovaj, da je glavni razlog zapravo neizlaska taj zbog toga ko organizuje i ko broji. Jer zaista sigurno, ja da, onda da, takvu vrstu izbora, biranja ili referenduma doživljavam kao njihovo pozorište u kome oni sigurno već sad znaju unapred kraj. Ali Marko, kraj. Ako nisu motivisani da izađu, nisu motivisani ni da lažu toliko mnogo pri brojenju. Znate, ako je da, to da, ima tu, potpuno tu. Onako... Stvarno, ne, ne, može tu, opet, možda, biti, možda čovjek hoće da pusti prvi put da vidimo kako... Možda će to biti jedno pošteno glasanje. Jedino pošteno. Da, ali u tome je prevara, mislim, zato što svi vrlo dobro znamo kako izgleda njihovo glasanje. Naravno, naravno, naravno. I kako će... E, da vas pitam sad, da li mislite da će biti parlamentarnih izbora ove godine? Pa da, nisam tako sigurna. Ja ne znam da li ste i pitate osobu koja je smatrala da ne treba da ih bude. Dakle, ja ne znam da li će ih biti ili ne. Ja sam u jednom tekstu koji mislim da je baš su novine Nova objavile. Ja sam se zalagala za to da zapravo se uopšte ne ide, mislim na opoziciju, na ovaj, parlamentarne izbore, zato što su ti parlament ne da se bojkotuju, nego jednostavno da se ponašamo kao da ne postoje, da se ignorišu, a ne aktivno bojkotuju. Zato što je, čim su obavljeni parlamentarni izbori 20. godine, u vreme takođe pandemije, predsednik Republike, koji nema nikakva takva ovlašćenja i prekoračuje ih stalno, pa i u toj prilici rekao da će ova vlada i Skupština imati mandat od oko godinu i po dana. To je, znate, strašno razjarujuće. On je shvatio kakav je sastav Skupštine, shvatio je kako će to izgledati u očima onih do kojih je njemu ovaj stalo, a ne žive u ovoj zemlji. I ovaj, pokazalo se zaista da ta Skupština ne služi ničemu do iživljavanju nekoliko parlamentaraca na raznim temama, naročito na raznim ljudima. Donose razne zakone. Neke jeste, zakone pokušavaju jeste, da donesu, ali, pa znate, da te zakone ne donose oni u suštini. Oni glasaju zato što im je tako naređeno. Zakone, predloge zakona upućuje vlada. I to je nešto što se kroji na nekom drugom mestu. Jer vi vidite da o zakonima nikakve debate nema. Pa prilikom usvajanja ustavnih amandmana, oni nisu našli ništa pametnije da urade nego da se obore na pojedine sudije. A ustavni amandmani navodno treba da unaprede položaj sudije i javnog tužioca. Dakle, to je, tako da mislim da je potpuno, kako da kažem, to su vanredni izbori. Zašto bismo imali vanredne izbore ako vlada nije pala? Nije ja znam da vlada uvek može, naravno, da pošalje obrazloženi predlog ovaj skupštini da se ovaj, predsedniku Republike da raspusti skupštinu. To će vjerojatno biti modus operandi i sada ako budu raspisani parlamentarni izbori. Ali mislim da je bezobrazno što je jedan čovek koji na to nije ovlašćen izjavio da će Skupština trajati godinu i po dve i da će biti podjednaki bezobrazlu kako to se zaista i uradi. Ali ako se desi da se raspišu parlamentarni izbori, a verovatnije da hoće, jasno je potpuno da su opozicione političke stranke, pa i opoziciona javnost kao javnost, ne ona stranačka, nego građanska, da se spremaju za te izbore, da imaju očekivanje. I kako očekujete, kakvu situaciju očekujete posle izbora? To uopšte ne mogu da kažem. Mislim da se svi premalo fokusiraju na beogradske izbore. Ja mislim da su beogradski izbori važni izbori. Ne samo za građane Beograda. Beograd je ipak glavni grad i nekakva, tako da kažem, nekakav uspeh na beogradskim izborima ne bi trebalo podcenjivati kao najavu nečega što bi moglo da se desi jednog dana u Srbiji. I malo me tu čude stvari što
je najzainteresovaniji za beogradske izbore, po svemu sudeći, Vesić. A posle njega izgleda Jelena Karleuša. A ne vidim da se političke stranke mnogo bave ni predlaganjem, ni promovisanjem nekih kandidata, a ima mnogo ljudi koji dosta znaju o tim lokalnim beogradskim stvarima, koji su bili odbornici u beogradskim opštinama, koji su bili odbornici, mislim, iz opozicije, sadašnje opozicije, koji su bili odbornici u Skupštini grada, koji znaju kako funkcionišu stvari. Mislim, šteta je što takvih ljudi nema prosto u javnosti. To mislim da bi bilo vrlo bitno. Da li? Ajde onda idemo umjesto sa onoga šta će biti posle izbora, da idemo šta će biti pre izbora. Pre izbora će biti još američkih sankcija. Do sad smo imali američke sankcije prema Kosovu sa zvezdicom, odnosno klanu sa Kosova sa zvezdicom Zvonka Veselinovića, koji je praktično doveo Vučića vlasti, koji je jedan od sastavnih temelja ove države. I sledeće su sledile sankcije prema produbljenje sankcija proširenja protiv Mileta Dodika i tu je nastradala usput alternativna televizija iz Banja Luke zbog secesionizma koji opet mi podržavamo, a najavljeno je preko 400 imena. Šta mislite da će se dešavati u narednih par meseci? Dakle, ja ne vidim da je ta predsednička izvršna naredba tako geografski raspodeljena. Pošto sam je pročitao, oni su zaista, nju je Biden relativno skoro izmenio, obuhvativši osim izazivanja nestabilnosti, ugrožavanja demokratije, povrede ljudskih prava, obuhvatio je sada na jedan dosta eksplicitan način i korupciju i povezanost korupcije sa državnim vrhom. Ta njegova, inače, naredba se odnosi na ceo Balkan plus Albaniju, ceo zapadni Balkan plus Albanija. On u zapadni Balkan zapravo ubraja sve zemlje bivše Jugoslavije, dakle tu se računaju i Slovenija i Hrvatska, iako su one u Evropskoj uniji. Tako da ne verujem da će ići toliko geografski. Ja mislim da će oni ići prema onim indicijama koji ih upućuju na najvišu korumpiranost. Oni su za alternativnu televiziju našli to da je zapravo Dodik usmeravao novac iz javnih preduzeća u tu televiziju i našli su određene dokaze. Kakav je profil te televizije? Ja mislim da je ona ipak pro-dodikovska, mada ne možda... Vi ste uspeli u poslednjim danima te slobode, te televizije da gostuje tu jednu emisiju tamo. Znači, to se promenilo bitno. U tog leta je prodata. Onda su se te stvari bitno promenile. Oni imaju, to sve vodi neki registarski federalni biro i vodi ono što oni zovu Treasury, a to je Ministarstvo financija, i imaju nekakve podatke ili indicije od povezanosti. I dosta široko ide ta uredba. Dakle, da će se njome, uredbom je zovem, a zove se predsjednička naredba, ali mislim da je bolje tako prevesti. Dakle, ta uredba ide dosta daleko. Ona može da obuhvati i direktno i indirektno povezane lica i direktno i indirektno povezane kompanije. Sada, koje su njene praktične posledice? Njene praktične posledice na prvi pogled ne izgledaju baš tako drastične. Prvo dolazi do blokiranja imovine. Ali kad se kaže imovina, to nije samo novac koji se nalazi u bankama, to su i udjeli u raznim firmama. I to nisu samo firme koje su smeštene na tlu Amerike, nego i one koje su osnovane po primjenom američkog prava, dakle mogu biti raspoređene možda i po nekim poreskim rajevima, tako da kažem. Onda tu, osim naravno novca, deonica i tako dalje, ulaze i nepokretnosti. A pošto su te sankcije individualne, ne odnose se na državu, niti na njene građane, nego na pojedinca, od kojih su neki dosta visoko pozicionirani. Kao što vidimo, druga vrsta sankcije je zabrana ulaska u zemlju bez obzira na poziciju u Ameriku, mislim, bez obzira na poziciju na kojoj se neko nalazi. Dakle, na prvi pogled, znate, za tako nas obične ljude koji ne spadamo u taj krug povlašćenih, zapleniće im ili će im blokirati imovinu. Polazimo od toga da većina njihove imovine nije u Americi, pod kontrolom, jel tako, američkog treasury, nego negde drugde, ali može se pokazati da to nije tako. Znate. I drugo, zabranjenim je ulazak u Ameriku njima i određenim povezanim licima. E sad, kako će sad to ići i kako je to do sada išlo, gledajući tu
izvršnu naredbu. Ja mislim da oni idu prema onim licima za kojim je najlakše da dokažu indicije i neke činjenice koje govore u prilog korupciji, kršenju ljudskih prava, tako da kažem, kršenju nekih demokratskih pravila i remećenju stabilnosti u regionu. I nije čudo što je Dodik, koji zagovara secesiju, dakle, Republike Srpske, došao pod te sankcije. Tegeltija i još jedan Kukić došli su iz koruptivnih razloga, a Dodik je došao ne samo zbog toga što pomaže alternativnu televiziju, nego i zbog tih razloga koji se odnose na destabilizaciju. To ćemo da vidimo. Ja zaista ima jako mnogo kandidata na svim ovim teritorijama, tako da je vrlo teško. A da li će oni pogoditi okolinu Vučića ili ne, to zaista ne mogu da kažem. Da li postoje neki kontakti među njima i neki pregovori. U svakom slučaju, verujem da to može da posluži, bez obzira na to što on uvek kaže da ne zavisi ni od koga i da njemu ne može niko da diktira ništa iz inostranstva, to može da posluži kao neka vrsta vrlo kratkog štapa i vrlo privlačne šargarepe, da se ne razmahuje previše sa tim autoritarizmom sa kojim je bio inače. Vidjet ćemo, naravno. Kada je Marko rekao da se vratimo korak unazad, ja sam pomislio da ćemo imati logički sled pitanja, ali on voli te Amerikance i te sankcije da pominje u emisiji. To je važna stvar, znate, to je ali, važna stvar. Teo sam da vas pitam, kao... To je nešto što nije... Zezanje, bre, to nam odlučuje sudbinu. To su važne stvari. Ali, mislim, vidjet ćemo da na kraju toga neće biti ništa. E, nemoj zebavati. Pa, dobro. Pa da vam nemoj kažem... Saveznici će se iskrcati na jednom skobu. Mogu da vam kažem da je krenulo dosta ozbiljno i da je ovaj... Ne, ja bih volio to se desi, ali ne verujem. Da idu veoma široko, dakle, ne traži se samo direktna veza, dovoljna je indirektna veza, dakle i neka porodična veza sa određenom ne, ovaj ono će da kaže sada da smo dakle, protraćili ne znam nijako koliki deo emisije, pričajući o nečemu što zapravo nije bitno. Ja sam rekao da samo nisam ukapirao logični sled, jer sam hteo da pitam, mislio sam da ćeš da pitaš da li će opozicija uspeti da se dogovori oko neke vrste zajedničkog izlaska na izbore, makar i kada su predsjednički izbori u pitanju. Što se tiče parlamentarnih izbora, koje koliko ja vidim, toga nema ništa, to nam je jasno. U vidu, oni se tu jesu dogovorili, tu postoje nekakve dve, da kažem, ili tri opozicijalne grupacije. Jedna je ova, da kažemo, desna, vaša, je li, Boškova. Boškova, da. Naša, ovo tako ste se kostimirali. Da, ne, ne bi ja po istoj većini. Ali ne, mi smo malo suptilnije varijanta. Mi smo klasični ravnogovorci. On je moderniji, mi smo suptilnije. On je više to kao... Gospodo, oprostite. Više kao... On je emotivno više. On je više ka Ljotiću. Ja sam se rukovodila. Mi smo ovdje, jedan deo naših je, što se kaže, legalizovan kod Nedića, ali to je fora, to je samo sve fora dok se ovi saveznici ne iskrcaju. Evo kako mi normalno u šovi funkcionišemo. Druga kolona su ovi zeleni sa Zelenovića. Ne davimo i... Jeste, i treća kolona. I onda kažemo... Nije loše ispala ta druga kolona. Iz ničega se stvorila i neka ekološka kolona. Jeste, a što se tiče predsjedničkog kandidata, mislim da je svima dosta stalo da imaju jednog. Šaškić! Ne, zaista ne znam. Ono što sam ja čula od ljudi koji se bave, šta ja znam, tim publicitetom ljudi, public relation i tako dalje, da to mora da bude neka osoba koja je jako, jako dobro poznata. Opšte poznata. I da treba da bude neka vanstranička... Pod uslovom da će Vučić trčati, a trčat će drugi krug. Nikad ne znate kada će njemu padne na pamet, recimo, taj... Nije, nego taj Putin Medvedev, na primjer... Dobro, profesorka, to pada na pamet kada... Da će da pređe sada da bude on predsjednik vlade. Pa ne, pazite, on koliko ima sad godina. On ako bi sad išao drugi mandat, a ne biste promenio ustav tako da imamo doživotnog predsjednika, ko zna šta još možda bude. Šta imaće sam svega 56 godina? A jeste... Pa sad on je na putu za 52. Da vam kažem, zato ja mislim da on možda bi mogao
naredno vreme da provede kao predsednik Republike, predsednik vlade, koji u stvari ima mnogo više ovlašćenja nego predsednik Republike po Ustavu, pa da onda tu napravi jednu malu pauzicu, pa da onda trči drugi mandat. A koga bi stavio onda? E pa to je teško reći, ali meni se čini da se, na primjer, Ivica Dačić počeo da ponaša kao predsednički kandidat u poslednjem. Vidjet ćemo to, počeo da se ponaša. Ali hoću da vas pitam, nešto se ponaša. Hoću da vas pitam, da li verujete da je moguć drugi krug predsedničkih izbora? Naravno da verujem, kako da vam kažem. Naravno da verujem. Ako imamo nekog strašno dobrog kandidata... Saveznici će se iskrcati na Jadransku obalu. Dobro, dobro. Ajde onda da mi idemo na Twitter pitanje, pa na... Pošto vidim da sam... Šta imamo u Twitter pitanje? Spremili smo Twitter pitanje. Jovana, daj nam pitanje. Dajte, kengura! Konsiljere, pita, imam pitanje, ne morate doslovno ovako da je pitate, po kom zakonu možemo ovim gadovima i ako nemamo takav zakon, koliko nam treba vremena da ga donesemo jednom kada skinemo bagu sa vlasti? Ovo je oće neku osvetu. Ovo suptilno. Dobro, imali smo mi zakon o lustraciji, odgovornosti zbog povrede ljudskih prava. I zakon o ekstra profitu. Nije jednom bio primenjen. Zakon o ekstra profitu je bio 3 puta primenjen. Ja sam branila zakon o ekstra profitu pred Saveznim ustavnim sudom. Sa druge strane je sedelo nekih 10 ljudi, među njima znam da je bio i Vojislav Šešelj i moj kolega jedan sa pravnog fakulteta. Antić. I bila sam, nije bio Antić. I strašno sam bila, neću da kažem imena. Dobro. I strašno sam bila besna što je taj zakon samo 3 puta bio primenjen, jednom na Kariće i još na neke koji su stekli stanove. Mislim da Vučić je platio. Jeste, kasnije i postali su ovi predsednici Republike, ne samo Vučić, nego i Tomislav Nikolić. I onda, što se tiče zakona o lustraciji, nije bio ni jednom primenjen, on je bio zapravo sve vreme opstruisan, ne samo od tadašnje opozicije, nego i od tadašnje vlasti. To je bila prva vlada Vojislava Koštunice. Rok mu je istekao. Takav zakon se može ponovo doneti. Mi modele imamo. Međutim, veliko je pitanje da li će postojati politička volja da se to zaista uradi. Ovaj čovjek je pitao kako ćemo im jebati mamu. Evo da budem eksplicitan. Bukvalno je to napisao. Ne znam šta ćemo da streljam. Ne, jedino što može da se uradi jeste da dođe do lustracije zbog povrede... Rekao, ima prostora bre i za zatvor tu bre. I do krivičnog progona, naravno, ako ne može da je do krivičnog progona. Ne treba zakon lustracije, imate krivični zakon. Pa nije dovoljno, to ima stvari koje su zastarele i onda se mogu samo do lustraciju. A sem toga nije povreda svakog ljudskog prava krivično delo. Mislim, ono što naš pravni poredak nema, a što mislim da bi mogao da ipak podnese i što bi bila pojačala odgovornost, jeste materijalna odgovornost, odgovornost za naknadu štete javnih funkcionera koju su proizveli svojim odlukama. Ja mislim da bi to bilo nešto i to postoji u nekim zemljama. Kod nas postoji odgovornost za drugoga, što ja znam, država odgovara za štetu koju njeni funkcioneri, službenici i tako dalje prouzrukuju, ili se može regresirati, znate. Ako je šteta prouzrokovana namerno iz krajnje nepažnje. Tako da bi ja taj malo obligacijno pravo počela da koristim malo žešće, nego što se do sada isto koristilo, zato što to možete pronaći resursi iz kojih bi se to ta šteta mogla. Mislim, nije svaka... Evo, možemo i američki trezor da pitamo. Nije svaka, tako da kažem, to međunarodnu pravnu pomoć će to svakako ići, ali... Imamo zaključene ugovore međunarodne pravne pomoći sa mnogo zemalja. Tako da nije stvar u nekoj osveti, nije stvar u vendeti, stvar je u tome da se spreče štetočine da ponovo dođu na vlast putem lustracije, da svako dobije ono što je zaslužio ako je izvršio krivično delo u poštenoj istrazi i da se naknadi šteta prema onome koliko je napravljena i prema mogućnostima i materijalnom stanju funkcionera koji je prizvukalo šta. Dobro, profesorka, hvala. Sad stiže iz štaba pečen kengur i magareći kutak. Profesorka, sreća Nova godina, nismo rekli na početku. Sreća Nova godina, srpska i sreća Hristo se rodi, a Nola Vaskrsu. Pretpostavljeno ste onako lepo proveli novu godinu.
Pa, šta ja znam, ne bih mogla reći da ne... Ali sigurno vam je bilo lepše nego ljudima koji su gledali i slušali ovo. Nisam gledala ništa, a tako je. Bila sam sa nekim prijateljima, malo smo se koje... E, da vidite kako je bilo teško dočekati Novu godinu. Gledajte. Vadi kebura. Seci, vadi kamu meni od buta. Kad ti se plače, za mirišu Jorgovani. Aj, pa, pukni soro, staru majku probudi. Pa da vidim ko joj dolazi. Ja, jebate. Uf. Nije bilo nekad ono novogodišnji program, pa ono Sedmorica mladih, pa Kolibri, pa... A šta je bilo na RTS-u? Jer Karleuš? Ne, Karleuš prenosio B92, ja mislim. Čak meni su gradski B. događaj, da. Da, a prenosio B92. A šta je na RTS-u bilo? RTS-u bilo ono ko, šta? Isto koji na Pinku. Šta? Sedmorica veličanstvenih? Pa ne, ono, ređuju se pevači, pevali te pesme i to je to. Aha. To je to, isto. Ali ovo je problem što ovo naročito na trgu, odnosno ne na trgu ispred Skupštine, koštalo mnogo para. I koštalo je dosta zdravlja. I zdravlja, to vidimo sada. Ma ne zbog toga, nego je vazduh bio za Novu godinu preko 300. I ne samo to, nego je problem što oni sada najavljuju i za doček Srpske nove godine. Pa i nego, ja šta njegov ćemo da... Na 13 i nešto hiljada zaraženih oni najavljuju koncert Željke Joksimovića. Jo, jedva čekam. Tako da... Znate, stalno pričaju ti naši Vesići i ostali, okupljaju se ljudi svuda. Jeste, videla sam da su se okupili masovno Francuzi na Champs-Élysées, ali ih nije niko pozvao da se okupe i niko nije ništa organizovao. I to je ogromna razlika u odnosu na rizik koji preduzimaju ove naše gradske vlasti kada nešto... Kada pozovu ljude i ljudi se tom pozivu odazovu. Profesorka, nije samo gradske vlasti. Ja ću se usuditi da pomenem da od početka pandemije vlast radi sve da pandemiju produži. Pa glasamo. Imali smo izbore 20. godine. Imamo sada ustavni referendum 16. Svetski smo šampioni u višku mrtvih. Jeste, to znam. To pratim. Imamo izbore u aprilu, a uopšte nije izvesno da će ovaj omikron do aprila da se iščisti. Tako da stalno oni organizuju političke... Boga mi kako kida ima da završi se do... Marta. To baš kida. Razvaljuje, brad. Neće više imati ko da dobije. Političke, ono što je tu najmanje oprostivo, to je zapravo organizovanje izbora u tim trenutcima. Jasno, sve to. Ali eto stvari zbog koje će da ova vlast sigurno ostane u istorijskim čitankama. Jeste, i ona mora da snosi političku odgovornost za preveliki broj smrti u Srbiji. Ali da ne bude sad ovoliko mračno, da ne ipak mračno, našem predsjedniku, našem predsjedniku Skupštine je 1. januara bio rođendan. Kako mu je Vučić organizovao čestitku. Pa to je njegova privatna stvar, mislim. Pa slava, malo, nego ovo mag reći kutak. Nego ovo kutak. Bila je to posebna čestitka. Da. Draga deco, ja želim sve da vas pozdravim i da poželim sretnu Novu godinu. 1. januar je dan kada ćemo imati, ja mislim, puno razloga da gledamo za našu budućnost. Ja vam želim da deca ne budu samo budućnost, nego i da budu sadašnjost. Svi smo mi nekada bili deca i voleli smo poklone. Želim vam sve najbolje,
da svima bude bolje, ne sutra, nego danas. Hvala. Reklamica iza portalčić. Profesorka, prije ovoga je govorio gradonačelnik za čijeg je mandata Beograd se pretvorio u pakao. Gospodin Hirug Radojičić Milan, Zoran. Kako se zove Zoran? Zoran, recimo, Radojičić. Nikomu nije zviždao. I onda je nekoliko bukača krenulo se dernja i nas je uhvatila paranoja da je to SNS namestio Ivici Dačiću malo toplog zeca, zato što Ivica Dačić bukvalno prethodnih dana se dernjao na ministarku Joksimović, na gospođu iz konventa ali dernjao se i pravio je... I pretio samostalnim izlaskom na izbore. Pretio je, tako je, kurčio se. Probudio se. Neko je pritisao dugme, Ivica se probudio i... Dobro, Radojičića, ja mislim da nisu prepoznali ljudi. Mi ne znaju ljudi koji. Nekog im je bio neutralan. Moguće je sa svim. Videla sam onu veoma energičnu gospođu iz moje generacije koja je prosto htjela da obori ovo. Ona se možda povuklo. Ne znam, možda je povuklo. Moguće da su to, kako da kažem, ti... Kako se oni zovu? Vikari. Vikari, jeste. Dobro, imamo zmajeve. Vikari. Imamo i vikare sada. Jeste, oni su, da, to su ti. Vikari. Vikar 3, neka počne. Mislim da je Dačić pokazao koliko jedan političan u Srbiji može da ima debelu kožu. Kengurovu, tako zove. On nijednim znakom nije pokazao da mu to uopšte smeta. Smeška se. Održao je. Ta čestitka, ako je poticala od Vučića, promašila je cilj. Nije uspela. Da. Pokazala je zapravo, čak i kad čovjek gleda, malo i žao mu dođe Dačića. Ne dođe mi ga žao. Kad pogledate kako on to lako ponosi, i to je njemu potpuno sve jedno. Ni da ga žali, ni da ga... On zna da je kostimiran, kao što ste vi sada. Nego on najde tebi rođene, najdeš po televiziji, vidi tamo, otvori i on. Pošto je ovo specijalno izdanje, ovo je i predreferendumsko i predsrpsko-novogodišnje izdanje, a ujedno navijačko-šajkaško, naša stalna rubrika u Magreći kutku Alo glupaču ovoga puta je dobila množinu. Tako da ćemo sada uživati u opet prizorima jutarnjeg programa televizije Pink. Ali ponovo aktiviranje Grigorija i po štampi da je podržavao albansku lobistkinju. Jel mislite da će njega da gubaci u priču sad pred izbore opet nešto? On s vremena na vreme se povampiri kako odgovara opoziciji. Znači oni ga koriste vrlo. On ponovo, on govori zaista dovoljno. Opet je aktiviran, čini mi se, u političkom životu Srbije. Aktiviran je, da. Ja lepo kažem, Grigorije će na kraju biti kandidat, vi me drkate, neće, a u stvari sam ja prerano, su mi ne kažete samo Vidojkoviću, ti ću jebati. Da. Ti ću, čutim, ali te ja ću... Peta oko i kukuriče prezora. Da, ja ću kažem, čuti Vidojković. Samo još što kaže koleginica... Znaš šta se s tim petlom uradi? Jeli, Mare, samo još što reče ova koleginica da se vladika povampiri i da izađe na izbore. Ne, ali jasno je, čoveče, sad je jasno, vladika je taj... I vladnik uopšte nije loš kandidat, jel? Pa nije. Ali taj njihov vokabular i način na koji te dve osobe razgovaraju, a da nijedna ne formuliše svoju misu u rečenicu, je meni zaista fascinantan. A one se razumeju. Zaista mi je fascinantan da li je to razumevanje pogledom ili... Dobro, ima tu mačiju konja, ima tu vajba. Ne, nisam uopšte na to pomislila. Slobodna žena. Ne, zna se ko ovom da demo stalno na to misli. Pomislila sam stvarno samo na neko, kako da kažem, civilizacijsko, ili možda je bolje reći varvarsko razumevanje. E, to jeste, to ste upravo. Ali ja opet kažem da... Pa ne, reći da se... Vampirio vladika. Vladika, ma kako ga ne volim, pa to je zaista... A kamo li vladika kandidat? A onda predsjednica Republike to ponavlja. Jeste. Ali nama to ne bi palo na pamet. Da kažemo se neki vladika ili ne znam, Bože. Mi smo gospodsko vreme pojavljivanje audiovizualno. Šumske gospodske pojave.
Reku, ako pazi, ako sad nismo zavredili ovo povećanje, ja ne znam kad ćemo. Šta smo se uradili? Tačno je profesorka iskusno primetila ko mi je bio uzor, jedan književni lik, Vojvoda Šumski, to jeste. I on je navio za Southampton, jer odatle su kretali brodovi, ali nažalost ni jedan na jadransku obalu. Mislim na njihovu žalost. Čekaj, evo još... Ima još. Ono što je nažalost obeležilo ove dane za nama, to je i potraga za momkom iz Splita, koji još traje, ali ono što jednostavno nismo mogli da prećutimo, jer i ovo se prikazuje na nacionalnoj frekvenciji, to je stav i trag na koji pokušava da navede bivši DB-ovac Božo Spasić. Je li tako? Simić, Spasić. Simo Spasić, Božo. Simo Božo Spasić. Šupić. Šupić. Grupa od 6 ili 7 mladića dolazi iz Splita u Zagreb. Obrate pažnju. U Zagreb ostavljaju svoje kola, uzimaju kombi i dolaze u Beograd. Tačno dolaze na rezervisano mesto. Oni su na Dorćolu, beton hala je na Dorćolu. Ali primetite šta fali ovde. Da li vama nešto fali? Fale devojke. Razumete o čemu govorim? Što nisu mogli grupa drugara da dođe u Beograd na provod? Čekaj, to nisu drugari, to su ljudi od 27 godina. A imaju devojke u Beogradu? Nema, u tome je poenta, nisu jurili ni devojke. Znači, pazi kad su voditelji pokušavali da ga urazume. Da, pa dobro. A totalno ludilo bilo u klubu ovaj Gotik te noći i ako čitate malo, ja skrenem neki put ka Kuriru. I tu se svakodnevno brižljivo vodi hronika o tome ko je šta čuo i video. Poslednje što se zna, to je da je telefon... E, to sam teo tega. Znaš što je najfascinantnije u celoj toj priči? Juče je valjda bio 11. dan potrage. Da. Odnosno, u ponedeljak je bio 11. dan potrage. Taj telefon, znate kad je pronađen? Tek kad je došla policija iz Hrvatske. Nije nađen, znači... Ne, lociran. Samo je rečeno da su došli kolege iz Hrvatske. Nećemo stano jebo crnohroniku. Zaista, mislim da ne treba da vršimo istragu mi ovde, ali ne znamo sve činjenice. Ne znamo ništa. Ali ovo je čovjek koji sebe predstavlja kao nekakvog stručnjaka iz te oblasti. I član glavnog odbora SNS-a. To što je član glavnog odbora SNS-a govori zaista mnogo o njima, ali to je strašno. Znate, mislim da bi na mom mestu trebalo da sedi kao psiholog ili psihijatar i da zapravo protumači njegovu motivaciju da ovako nešto govori. Dakle, on smatra gej ljude izvitoperenim ljudima, on smatra da je tu došlo do nekakve užasne gej drame i da to ovi drugi ljudi kriju, a nema za to apsolutno nikakvo pokriće. To je stvarno onako gadno i ružno i smrdi i ljudi zaista ne bi trebalo... Ali zato stvarno želimo da u ime... Da na javnost utiču na takav način. U ime naše male odabrane DLZ ekipe da stvarno, ja ne znam... Kakve reči bi mogao tako divne da uputim pazite kad dolazite u Beograd na zezanje. Ocu tog momka koji je pokazao stvarno kako u teškim trenucima čovjek može da bude gospodin čovjek i hvala mu na tome. Nije ovaj grad ni za nas, a kamoli za turista. Nema reči, tu reči ne znači ništa tom čoveku, naravno, ali da se on ponaša... Ali onda toliko snage ima da se tako ljudski ponaša... Da se on ponaša stvarno kao jedan snažno ljudsko biće i krajnje... Profesorka! Sreća srpska nova godina, hvala što ste bili, sad ćemo mi okrenuti šajkače, se konačno vidi ovaj amblem. Zabranjeno je to. Sreća nova godina. Dragi gledalci, ovo je bilo specijalno 193. izdanje Dobar loš zao, izdanje u kome ste konačno dobili klub za koji ćete da navijate, izdanje u kome slavimo srpsku novu godinu sa, dobro, to ću posle, da vidite šta je zapravo pravi amblem na ovoj šajkači. A i ti sad, ako smiješ, ovo je laku noć. Da. Nije baš laku noć za zezanje toko. Ni misliš. Pađi šta će da kažeš. A ne, ljudi... Vidimo se samo u sledeće srede, samo na Brdalu Novarez u 8 sati. E, ono što je veoma važno, a to je kada je Božić uneti badnjak. Badnjak, ja. I sjeći ga prvo. I sad, ako imate ono veliki badnjak, onda mora da se mučite da ga cepate. E, i sada, sin najvećeg sina... Našeg. Pazi šta pričaš, kulačine. Sve to radio, nije mu baš
pošto za pa šta pričaš? Bito ali da... ovog puta nije bio Dodik, ne znam da li ste primetili. Uvek je Dodik učestvovao u unošenju badnjaka. Ali niste ni vi na dobrom putu. Da. Niste vi. Reci Dodik u stvari, je tu fanja. Čekaj bre, Kulače, reci bre, koja je na snimku, neće ni... Vidjet ćete kako je herojski i junački. Ma ne, sekirom ma nije, napao. Ma nije, ne kaže se tako. Nije napao, to, nemoj ići na to. To je pa, sin estradne umetnice, najveće estradne umetnice koja ima, između ostalog, i u žiriju. U ovoj firmi. Poslovni partner, da. Njen sin je junački krenuo na Badnjak. Badnjak se opirao. Lako noć za 7 dana. Ajde, Željko, pomozi. Pomozi. Ajde ti, ajde udari, ajde. Uzmi si jake. Ajde ti, ajde. Načunite uši, u najjabije pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijape bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.